Martin Kura je naš današnji sagovornik u okviru emisije Zdravlje pre svega je vegan. Meso je sam odbacio kao namirnicu i toga se pridržava već duži niz godina. Pre nego što nam i sam objasni šta znači biti vegan, ja ću iskoristiti priliku da se zahvalim njemu i njegovoj dragoj supruzi Jani što su nas primili u svom domu, kako bismo upravo govorili o nešto drugačijem načinu ishrane koji je zapravo moguće. Dakle, hvala vam još jednom što ste nas primili. Dakle, šta znači biti vegan, da razjasnimo tu nedoumicu, šta znači biti vegetarijanac, malo je poznatije, pa hoćemo li? Ja, može. Pa eto, vegan je malo, kako da kažem, diskretnije, nekako je više toga izbačeno iz ishrane što se tiče životinjskog porekla. Znači, vegetarijanac je taj koji, recimo, ne jede meso, ali jede jaja, jede mlečne proizvode, a vegan je taj koji je stvarno sve izbacio što se tiče životinjskog porekla, tako da tu je malo teže da se opstane na tome i treba stvarno više volje i jednostavno biti istrajan u tome i naći namirnice koje zamenjuju meso i najbolje je kad može da se proizvede sve što može od biljnog porekla, znači voća, povrća, semenki i tako dalje. Kod nas, kod mene i supruge, to nije došlo odjednom. Znači, jednostavno, dok smo bili mladi, ono, naučeni od naših roditelja, imali smo tradicionalnu ishranu i onda kad smo se uzeli, onda smo polako jednostavno menjali, možda nesvesno, naš način ishrane i dolazilo je pogotovo u proleće i leto kad je dostupno, znači ona biljna hrana, znači voće, povrće, mi smo jednostavno od nedelje, od 7 dana smo sve više i više dana provodili sa obrocima bez mesa. I onda smo došli u situaciju da smo imali možda recimo nedeljom na trpezi meso i tako razmišljajući o tome, ja sam recimo odlučio da ako mogu da živim bez mesa tih 6 dana, ajde da pokušam i taj 7. da izbacim. Tako je krenulo i eto mene, tu sam. Znači, ali recimo u početku su tu bila jaja, znači bio sam vegetarijanac, posle toga jaja stvarno gledam da zaobiđem maksimalno, pošto se oni teže vare nego meso, recimo. A sir i danas ponekad, ono što kažu, zgrešim, tako da tu su neki rođendani, tu su neke namirnice, neka jela koja sadrže to i onda, recimo, se desi da i pojedem i dan danas, ali stvarno gledam da to bude što je moguće manje, a njega sir menjam sa tofu sirom, koji je biljnog porekla iz soje, tako da i to kad god mogu, to uradim. Da li vam je negde zbog čvrste volje bilo lako da se opredelite za ovaj način ishrane, ili jednostavno hrana koju ste do tada konzumirali vam nije bila toliko primamljiva? Pa znate kako, ja mislim da je kad bi svaki čovjek sam odgajao životinje, recimo, koje su za hranu, kad bi ih morao da ih usmrti sam, očisti, stavi na trpezu, pripremi, ja mislim da bi bilo puno više vegetarijanaca. Meni je, recimo, to što mi smo gajili, na selu smo, znači mi smo gajili životinje i meni je jako teško padalo, recimo, to ubijanje životinja i jednostavno, ja mislim, ja mogu sebe nazvati etičkim vegetarijancem, zato što jednostavno nešto se desilo, neka promjena iznutra i tako da mi je veoma lako.
Znači, meni ne treba neka snaga volje da bih ostao vegetarijanac. Zato što jednostavno smatram da nije u redu ubijati životinje. Ja sam vam da ospitam kada ste posljednji put probali meso? Pa ja mislim da je to negde 2000. godine možda. Bio taj prelazak gde sam prestao da jedem. Znači pre 14 godina. Tako je, 14 godina. A da li možda postoji nešto što ste takođe izbacili iz upotrebe, što vam, da kažemo, nedostaje, ali se niste usudili da probate kao recimo eto sir ponekad? Pa znate kako, ne znam, jednostavno mi je lako. Ja, ako dođem do saznanja da nešto škodi, da nešto nije u prilog zdravlju, znači, meni je to jednostavno takav sam karakter da uopšte me ne privlači više. Taj sir, recimo, on je taj koji je jako teško, recimo, dođete kod nekoga u goste i on ima nešto da vam ponudi. I onda tu su te nezgodne situacije da, ono, kažu ljudi, pa ja sam to baš gledao da bude bez mesa nešto zbog tebe i sad ti baš ni ovo nećeš, ajde uzet ću jedan taj komadić, ali to je znači povremeno, uopšte nije redovna upotreba koju uopšte ne zagovaram, zato što recimo ti mlečni proizvodi jako proizvode sluz u organizmu koja je veoma dobra podloga recimo za bakterije, viruse, razvoj svakojakih bolesti. Kada govorimo šta vegani ne jedu, postavlja se pitanje šta oni jedu zapravo. Pa čisto da znaju drugi put kad vas prijatelji pozovu u goste, a pripreme recimo nešto da, što ne uključuje meso, ali uključuje nešto drugo. Dakle, šta vi to možete da jedete i šta vam to čini zadovoljstvo? Dakle, šta je to što se nalazi na meniju, jelovniku ili kako god svakog vegana? Pa znate kako, to je voće, povrće, orašasti plodovi i semenke. Znači, to je osnova moje hrane. To bilo šta od toga, znači, salata je jedan od najvažnijih delova mog jelovnika. Tu postoje, recimo, mahunarke koje se kuvaju. Može da se klijaju, ali ja nisam još osvojio taj deo. Onda tu je krompir, recimo, pečen. Tu su voće, šta je znam, zavisi, obično ne mešam voće i povrće. Znači, ako je voćni obrok, to jeste, ali recimo smuti koji pripreman za doručak, on mi je sa listnatim povrćem. Znači, tamo su voćke koje se melju u blenderu i dodam te listove, recimo spanaća ili nekih drugih biljaka. Kada već govorimo o obrocima, koliko se negde doručak razlikuje od užine, a užina od ručka? Jer recimo, obično se negde savjetuje da se voćka pojede za užinu kod ishrane, naravno u kojoj je zastupljeno meso, ali i mlečni i drugi proizvodi dobijeni od životinja. Kako se, pitaću suprugu kasnije, da li je njoj teže ili lakše nego ostalim domaćicama da pripremi ručak, ali negde, kako znate šta vam u kom trenutku treba? Dakle, kako izgleda jedan dan, da kažemo, da uzimate sve namirnice koje su vam potrebne od jutra do večeri? Kako bi to izgledalo? Pa znate kako, u jednom danu ne možete baš sve što je potrebno uneti u organizam. Jednostavno, kad pogledate u taj internet koji je pun preporuka, šta ja znam, sok od pomaranče vam je najbolji svako jutro. To ili neki drugi sok ili neka druga voćka ili bilo šta. To je jednostavno teško slediti, pogotovo recimo kad se kaže na gladan stomak vam je najbolje topla voda. Onda na gladan stomak vam je potrebno ono uzeti da bi bili zdravi. To je jako teško. Znači, ja se ne opterećujem da ja unesem sve neke namirnice koje bi trebalo, koje kažu, recimo, stručnjaci da bi trebalo, nego ja gledam da to bude možda nešto jednostavnija ishrana, a ja smatram da sve voćke
ili svaka namirnica ima veoma puno toga u sebi i mi recimo kad jedemo raznovrsnu ishranu, onda mi unosimo te elemente koji su nam potrebni, ali ako unesemo danas, znači to neće da nestane iz organizma, nego jednostavno ono ostane, akumuliše se ili u mišićima ili gde već, a sutra dan ćemo nešto drugo, sljedeći dan nešto drugo, tako da ja smatram da ne moramo baš sve. To bi bilo jako i teško našem organizmu da uopšte probavi to sve tako različito, jer zna se da je jednostavan obrok veoma lak za probavu za organizam, a čim vi kombinujete, pogotovo ako kombinujete ugljene hidrate, belančevine, šta je znam, skrop ili bilo šta drugo, onda tu više naša probava ne zna šta da radi. Sa time svime, i onda stvarno gledam da to bude nekako jednostavnije. Da, pa hteo sam da onaj drugi deo, znači kako mi izgleda jedan dan. Recimo, jedan dan mi izgleda tako što ujutro čim ustanem, popijem čašu tople vode, ili je to, na primjer, topla voda sa jabukovim sirćetom, prirodnim, koje može svako sebi da napravi, i medom. To mi je jako prijatno i to jednostavno pročisti ostatke u našom želucu i spremni smo onda za doručak. Doručak je taj smuti koji napravim obično, izađem u baštu i uberem ono što imam, ono što nemam, to se kupi. Gledam da kupujem na pijaci, ređe u supermarketima. Znači, i recimo jedan smuti ide recimo nekoliko listova spanaća, jedna banana, jedna jabuka i recimo da bi bilo slatko, moguće staviti urme i to je to. Samo se stavi se još i voda normalno da bi to bilo u vidu soka nekog ili guste kaše, izmuti se i obrok je spreman. I to je obrok koji mi je, meni je to dovoljno za, recimo, negde do 2 sata. Zato što, Ako se uzme negde oko 8. Znači, ali to je dosta obilno. Znači, moj koncept nije skroz ni moj, nego kasnije ću vam objasniti otkuda mi to, je da ne bude suviše obroka dnevno. Neko preporučuje 5 obroka, neko po više ili manje. Moj koncept je 2 glavna obroka, znači ovaj jutarnji, ručak, znači poslepodnevni, i uveče ako nekad neka voćka ili nešto, što nije uopšte nešto što mora, zavisi kakav je ručak. Opet i ručak mi je obilan, ali kad pojedem taj obrok, jednostavno to je, posle toga ja ostavljam organizmu probavi da to ona na miru probavi. Čak recimo ne pijem ni vodu posle obroka 2, 3, čak i 4 sata, i kad osetim da je vreme, jednostavno kad čovek se hrani nekako zdravo i vodi brigu o nekom stilu, neki dobar stil životni ima, onda jednostavno osjeća iznutra. Treba slušati naš organizam da bi znali šta mu prija. A inače, za one koji ne znaju, čisto da napomenemo da zaista treba hrana da odstoji u želucu neko vreme pre nego što se uzme voda. U zavisnosti od hrane koja se uzima, zavisi i period, ali i od toga koliko je organizam prosto naviknut da sluša. Da li možda uzimate, to volim da pitam sagovornike, ne znam zašto, ali kada govorimo negde o zdravlju pre svega i o zdravom životu, nameće se pitanje šećera i soli koji se često unose i koji često upravo znaju da donesu probleme. Pa da li koristite šećer i sol? Znate kako, koliko je moguće manje, znači menjam ga sa malteksom, menjam ga sa medom, znači postoji taj žuti šećer koji je dostupan, evo, u našoj blizini imamo fabriku šećera i oni baš imaju kvalitetan taj žuti šećer koji nije beli šećer koji je
ofarban, da kažemo, nego je stvarno žuti šećer. Ja sam radio tamo 5 godina i znam da ga stvarno ima i da je dobar. Tako da on je nekako manje zlo, nešto manje zlo od belog šećera, jedino u tome da ima još nečega što nije oprano, znači nekih minerala ili možda vitamina koji su ostali na njemu, ali jeste loša namirnica zato što jednostavno je suviše lako menja nivo šećera, oslobađa se jednostavno veoma lako u organizmu i onda tu pankreas strada, on ima šokove, recimo luči taj insulin koji suzbija šećer, pa mi onda nama on suviše spusti šećer, pa imamo potrebu ponovo za uzimanjem nečeg slatkog i tako dalje, i to je onda neko kolo vrzino koje nikako da se zaustavi. Tako da, što se tiče soli, znači, veoma malo, kao začin, znači, ne maltene da ne bude bljutavo, zato što ona je sol u principu potrebna, ali u malim količinama. Nju nabavljam, znači, iz Crne Gore, stvarno on morsku sol, koja nije prerađena, a plus toga alge kao alternativu, kao dodatak, kao izvor joda koji je veoma potreban, jer ta naša so koja se ovdje dobija, ona je jodirana, zato što je naše zemljište jako siromašno jodom i onda to je nama izvor tog joda, ali ja to zamenjujem tim algama. A kada su u pitanju neki drugi dodaci ishrani poput raznoraznih vitamina, da li ih vegani generalno upražnjavaju i da li konkretno vi koristite? Ja konkretno dodatak, pa šta je znam, recimo pivski kvasac koji je prebogat B kompleksom, to je možda neka stvar, začini koji su veoma bitni u našoj kuhinji, ima ih dosta, učimo još uvek šta, kako, gde najviše pripada, koji začin, šta poboljšava. To su stvari koje su kod nas, koje se koriste u kuhinji. A što se tiče, ako ste možda mislili na, recimo, neki B12 vitamin, onda to ne. Imam saznanja, čitajući tekstove i neke radove ljudi, da kada je telo čisto iznutra, kada nije zatrovano svačime, onda naše telo ima mogućnost da proizvodi. Znači, ja imam saznanje da se to dešava u debelom crevu, ali kada to debelo crevo stvarno radi, ima svoju funkciju, kada je čisto i kada nije zatrovano tim nekim dodacima u hrani, tako da za sada ne osjećam neku potrebu da mi išta fali. Recite mi, sokove da li konzumirate? Kako da ne? Verovatno one koje sami napravite. Da, tako je, upravo ste. Znači, moje piće najveće, najbolje za mene i najvrednije je voda. Voda, to je, znači, nemam mogućnost izvorske vode, možda postoji u prodavnicama, koja je, hvala Bogu, pakovana u 5 ambalaži, koja ima jako loša svojstva, zato što otpušta neke materije u pića, bilo koja, i onda tu izbjegavam varijantu, nego imamo svoje filtere, one bokale koji imaju filtar na sebi i ovu, što kažu, česnulaču, filtriramo i od nje pijemo i pravimo sokove kao što su limonada ili sok od višanja, od bilo čega drugog. Pitala bih vas za pripremu ručka, pitala bih vas za pripremu zimnice, ali i nedeljnih kolača. Ipak ta pitanja sam ostavila za vašu suprugu koja vam je, pretpostavljam, velika podrška, kao što ste sami rekli. Ona je također vegan kao i vi, jel? Da, da. Znači, ona je tip koji nije, kako da kažem, nema problema sa jedenjem mesa, ali je svesna
opasnosti ili štetnosti mesa. Znači, nije, jednostavno nije etički. Ali je uz mene i stvarno mi je podrška i pomoć, i mada gledam i ja da budem njoj pomoć. Zato što sam, nema problem sa egom, muškim egom, tako da varijača mi nije ništa strana. Tako da pripremim, znam da pripremim pošto ona radi isto. I onda ja imam tu sreću da imam neku pauzu za ručak i onda ja pripremim jelo i ona dođe pa mi možda pomogne nešto pri kraju ako je ostalo, i tako da sa time možete i sa njom. Sa nama je danas i gospođa Ana. Bilo bi krajnje čudno da nije sa nama, s obzirom da je ona domaćica ovde u kući, ili bolje zvuči kad kažem domaćin. Velika podrška svom suprugu koji je vegan i takođe vegan ili veganka, kako se to već kaže. Pa da. Ana, hvala i vama na tome što ste nas primili, što ste nam otvorili vrata svog doma. Ja sam negde kroz priču sa vašim suprugom i negde postavila već to pitanje, pa kako izgleda jedan ručak kada je neko vegan, pošto je ovde kod nas u Banatu krajnje nezamislivo da ručak protekne bez mesa, posebno onaj nedeljni, pa ako možemo da čujemo jedan recept onako od vas. Pa može. Pa, naš ručak je u stvari veoma jednostavan i puno ljudi pita da li je teško da se to priprema. U stvari, da se pripremi ručak, za nas treba stvarno malo vremena. Ono, sve jednostavno. Bude tu neka supica, obično gledamo kada je proleće, leto, da ima svežih namirnica, da to bude nekuvana supa, znači od svežih namirnica stavi se u blender, na primjer supa od paradajza ili od krastavca, pa stavimo u blender i to je za par minuta gotovo, ono, samo da se očisti, stavi u blender. Posle toga imamo, šta ja znam, na primjer, ili se pripremi neka mahunarka, to kuvamo, ili obično pečemo krompir u ljusci, na primjer, to se isto samo stavi za pola sata, je to gotovo. A za to vreme spremamo salatu koja je glavni deo obroka, znači da svaki dan gledamo da bude salate, da budu sveže namirnice, i posle, kao dodatak toj salati, još pravimo namaz od semenki, koji je dosta bitan, mada ga ja moram priznati baš i ne volim i malo manje koristim, a moj suprug ga redovno jede, ali je on jako bitan zbog toga što treba da se unesu i minerali i potrebni sastojci u hranu. E sad, ovako, recite mi, suprug je rekao da nije teško biti vegan. Čula sam da vi imate jedno pozitivno iskustvo koje vas je navelo da i sami vegan postanete, ali pre nego što vas to pitam, molim vas, odgovorite mi na pitanje koliko je vama teško da pripremate tu hranu. Znate, ono, naše domaćice i zaposlene žene i kako god žene zapravo u našim krajevima, ali i u celoj zemlji, često kad se vraćaju iz posla, razmišljaju o onom čuvenom pitanju: Bože, šta da kuvam za danas, ili ako odlučim šta da kuvam danas, šta da kuvam sutra. Pa da li vi možda imate dileme i koliko je negde vremena potrebno za pripremu obroka? Pa znate šta, dilema postoji kao i u klasičnom, to šta ću danas da kuvam, ajde, jer morate da pazite da bude i raznovrsno, da ne bude svaki dan isto, pa da se unese šta treba. Ali sad, na primjer, dobro, meni je pomoć i suprug, pošto i on sprema, pa da ja dok dođem kući obično mu pomažem preko nedelje, pa u subotom i nedeljom onda kuvam ja, radim ručak. Ali, na primjer, obično priprema našeg ručka traje od pola sata do sat vremena. Možda ponekad kad se mahunarke kuvaju i to, ono, priprema malo ranije dok se to stavi, ali uglavnom gledamo da se i te namirnice koje se kuvaju, da se ne kuvaju dugo, da se ne bi uništili vitamini i minerali u njima, znači ono koliko je tek potrebno malo da se skuva. I to je to. A koliko dugo hrana može da stoji? Frižider koristite, mislim, pitanje, da, ali koristite, jel, za održavanje? Pa koristimo frižider, ali uglavnom gledamo da jedemo sveže. Znači, pripremamo samo toliko što se pojede
i ne koristimo više za večeru ili za sledeći dan, ono ponekad, ali veoma retko. E sad, s obzirom na sam period i na priču o zimnici, ja moram i vas da pitam, da li ste stavljali zimnicu i kako to izgleda, ako jeste? Jeste, stavljamo zimnicu, samo što ne koristimo konzervanse, sve pasterizujemo i to je to. Jeste pravili ajvar? Jeste. Da. A kako izgleda ajvar na vaš način? Kako se pravi? Pa klasično, mislim, pravimo ga ono, ispeče se paprika, mi stavljamo i patlidžan, ispeče se, pa onda normalno ceđenje i to, samo jedino što ne stavljamo u njega konzervans, ali ga stavimo u flaše pa ga pasterizujemo i onda to kad se otvori, znači teglica ide u frižider, ono za dan, dva se pojede i to je to. Dobro. E sada, nedelja je nekad čini se nezamisliva bez kolača, u nekim domovima svaki drugi dan, a kako te izgleda kada ste vegan? Pa pravimo i mi kolače, gledamo da to bude zdravije koliko je moguće, sa što manje šećera, a na primjer obično koristimo med u kolače. Ako i koristimo šećer, to je ono minimalno, pa imamo, na primjer, situacije da nam deca kad im dođu drugovi, da neće da jedu kolače, jer je tvoja mama zaboravila da stavi šećer u kolače. Mi smo tako smo navikli, tako su jednostavno već i deca navikla. Znači, na primjer, gledamo dosta često, evo, kupimo kore za rozen tortu, pa onda od maka pravimo, ali ga ne kuvamo, ali se pravi ono sa meljesem mak, pa sa pekmezom koji smo sami pravili, u koji ide minimalno, ali stvarno minimalno stavljam šećera i to žutog i malo limuna i to je to onda. A, moram da vam priznam da sam razmišljala sad kad sam vam postavljala ovo pitanje o kolačima, reku da li možda kolači izgledaju isto nešto na foru voća pa se samo ukrase malo drugačije. Pa i to bude, na primjer, urme pa se ono malo čokolade od gore unutra orah ili neko orašasto voće i tako može, na primjer, to jednostavno nešto ili, na primjer, šta ja znam, ove osene pahuljice, pa onda biljni, ovaj, nije želatin, agar agar je biljni, znači želatin, pa u to čokoladu napravimo kao puding od toga, ne ovaj klasični, pa stavimo pahuljice u njega i to je to, samo što je jako malo šećera, mislim, stavimo onda malo meda, ali jako malo, tako da nije tako slatko, mi smo jednostavno tako već navikli. Kada ste spomenuli kore za rozen tortu, padi mi na pamet i pitanje, suprugu sam zaboravila da postavim, peciva koristite normalno ili kako? Je li jedete testo? Testo jako retko, hleb ono kupujemo, ali gledamo da bude integralni, to su i deca već navikla, a nas dvoje veoma retko, čak ponekad pravimo beskvasni, to je to. Dobro. E sad, iz ove priče možemo da zaključimo da ste vi poprilično vegan. E sada, onaj deo koji se tiče toga kako ste postali, to smo izostavili. Suprug je nama malo čas dok smo se pripremali za intervju rekao da je u pitanju bio jedan seminar koji je onako bio ključan za to da i vi pristupite ovome kao načinu života. Pa da. Ja sam najpre počela sa suprugom, ono da budem vegetarijanac, pa sam prestala, tako, ne znam, okolnosti su bile takve. I onda smo 2010. otišli na seminar Georgija Nazarova, to je ruski naturolog koji živi u Pančevu, ovdje kod nas, i on istražuje zdrav način života, znači i hranu, kako je zdravo, koji sistem je zdrav, ali i uopšte život u prirodi i to. Tako da smo se mi odlučili, ono smo malo lutali, sad treba ovo, ne treba ovo, znate, kad čitate knjige, svašta najdete i ovo je dobro i ovo nije dobro i to. Pa smo onda mi odlučili da odemo na njegov seminar, pa smo tamo jednostavno prihvatili
u globalu njegov sistem ishrane, nije to 100%, mislim, on čovjek sam kaže, treba čovjek sam da oslušne svoje telo, da vidi šta mu prija, šta mu ne prija, i bilo koliko vi usvojite od tog zdravog načina, opet je bolje nego kad uopšte ne vodite računa o tome. Tako da smo mi tamo, na primjer, ja sam se tamo oduševila sa tom ishranom i tamo sam stekla dosta iskustva šta može da se kuva, kako da se kuva, i da je to stvarno jednostavno kad uđete u to. Ono, kod nas se misli da je to jako skupo. Veganstvo jeste možda iz početka malo da kupite, šta ja znam, začine i to koji vam trebaju i neke namirnice, ali kad to koristite kontinualno, nije to ništa. Ništa teško. E sad, vi ste bili na seminaru, po povratku sa seminara, normalno kako biste verovatno pripremili nešto za ručak, posjetili ste svoj plastenik, pa šta ste tamo zatekli i kakva iskustva ste zapravo, kad je u pitanju gajanje povrća, doneli sa seminara? Pa, na primjer, kad smo se vratili kući sa seminara, ono, znate, niste nedelju dana kod kuće, pa dođete kući, pa ima korova, naravno. Ali je bilo interesantno to što smo mi na tom seminaru učili da u ishrani koristimo i samoniklo bilje, koje je jako korisno. I kad smo došli kući, mi smo u stvari shvatili da puno od tog samoniklog bilja koje čovjek može da koristi u ishrani, da mi imamo u našoj bašti kao korov i da smo mi to do sad čupali i ljutili se što toga ima. A sad, na primjer, koristimo i to u ishrani za pripremu salata. Kada su u pitanju neka poznanstva, pošto to nije bio prvi seminar kom ste prisustvovali, da li ste ih možda tamo stekli, dakle nova poznanstva, da li ih održavate i da li se umeđu vremenu neko od vaših prijatelja, rođaka odlučio upravo da sledi ovaj princip kada je ishrana i uopšte život u pitanju? Pa što se tiče prijateljstava, normalno da se čovjek tamo upozna sa ljudima i imamo dosta prijatelja sa kojima smo u kontaktu. Sad nešto se malo ređe viđamo, ono, pošto smo svi zauzeti ovaj današnji tempo života i mi i oni, ali se dosta čujemo i telefonom i tako jednom godišnje ili sretnemo se, vidimo se. Što se tiče naše okoline, pa, na primjer, prijatelji to probaju kad dođu kod nas, kad imamo neki rođendan, nešto, mislim, mi normalno spremimo i za njih ono što oni jedu, a spremimo i nešto da probaju od naše ishrane, pa oni onda probaju, pa nešto, možda nešto malo primene i onima, eto, samo u malim utroncima. Pa zato je dobro održavati ta prijateljstva, jer sve što oni pripreme možete i vi da probate. Ono što me zanima jeste da li ste možda probali da praktikujete jogu? Jeste. I kako vam ide? Meni se jako sviđa joga. Ja kažem, mislim, dobro, ja sam pre godinu dana počela aktivno, ono, ne svakodnevno, ali 2-3 puta nedeljno da praktikujem jogu, ali smo bili na seminaru transcendentalne meditacije i tamo sam se ja prvi put susrela sa jogom. Tamo sam se oduševila. I onda, pošto kod nas u to vreme nije bilo mogućnosti, mislim, komplikovano da ja odlazim u Pančevo ili u Beograd na jogu. I onda smo došli na ideju i suprugu se to jako svidelo da on ide za instruktora joge, pa da to donese ovde, i tako je to. I, to I, je sada, to tako, i sada to tako ide. Da. Supruga je rekla da ste vi doneli jogu i u ovu kuću. Znači, pored toga što ste doneli veganski način ishrane, doneli ste i jogu. Da li ste njoj učinili to zbog toga što je ona želela jogu da praktikuje, ili ste negde i sami to imali na umu, i koliko dugo jeste ona prisutna u ovom domu? Pa joga je prisutna negde otprilike i zajedno je to išlo kao u paketu sa vegetarijanstvom, negde, znači, 2000. godine, gde imao sam tu sreću da upoznam transcendentalnu meditaciju. Znači, to je tehnika opuštanja,
koja je jako potrebna u današnje vreme, zato što ta nervoza, taj stres, taj nedostatak vremena, te sve žurbe koje imamo, jednostavno smo toliko napeti da u principu ne živimo u ovom trenutku. Znači, živimo negde za brigom, što je budućnost, a recimo ili smo za nečim, razmišljamo o nekoj prošlosti koju ne možemo da izmenimo jednostavno, a ovaj trenutak nam prolazi. I ta meditacija pomaže da budemo, da osvojimo, da naučimo da budemo, da živimo ovaj trenutak koji je u stvari jedino postojeći. Znači, u toj meditaciji, u tom učenju se preporučuje da bude se aktivan fizički i u tom kompletu postoji i splet vežbi koji se preporučuje da se uradi pre meditacije. To je bio moj prvi kontakt sa jogom. Znači, taj splet ja sam radio godinama, znači nekih, koliko je, 13 godina, većinom redovno, znači, ali kad nema se vremena, onda je bila primarnija ta meditacija. Posle toga, znači, to što je spomenula supruga, da smo bili na jednom seminaru meditacije, zato što se to organizuje i tu se ljudi nalaze, istomišljenici, i rade program zajedno koji je intenzivan i vi to radite od ujutru do uveče. I to je stvarno veoma blagotvorno, zato što tada faktički kao sa krampom i velikom lopatom odvaljujete te stresove i zarobljene emocije u telu i oslobađate se ih. To bi preporučio svakako da ljudi prvo potraže malo na internetu, da se čisto edukuju, da saznaju šta to znači i da krenu. Znači, paket je meditacija, što je jedan deo u principu joge. Jer joga, kad kažete joga, je, pomišlja se odmah na neke asane, neke položaje i da misle da je to samo joga. To nije tako, nego je ona celovitija, puno celovitija, i joga asani su samo jedan deo cele joge. Praktikujući 13 godina i posetom tog seminara, to su bili više seminara, ali Anin prvi, ona se oduševila sa time i prijalo joj je, i onda smo sve više razmišljali kako bi to bilo jako dobro da donesemo u Padinu, pošto toga nije bilo. Jednostavno, postojalo je recimo aerobik, postoji pilates, ali to je nešto drugčije, to je po mome nekom mišljenju više fizički. A ovo je nešto celovito gde utiče na fizičko telo, na mentalno telo, ali i na emocionalno telo, i jednostavno ako dovoljno dugo radite i dovoljno redovno, transformiše faktički celu ličnost. I tu smo mi na tom putu i usavršavamo, evoluiramo. Znači, dolazak joge u Padinu, to znači treba postati joga instruktor. I tu sam našao podršku supruge i otišao sam i u Beogradu sam završio 2012-2013. godine seminar jedan sam završavao, to je, znači postaje se yoga instruktor, dobije se taj certifikat i čak sam završio i dodatne neke ispite na TIMSU, to je fakultet za sport i turizam iz Novog Sada, da bih imao i važeći sertifikat ispred naše države koji važi. Znači, joga je nedavno prepoznata čak i kao sportska disciplina, s tim da tu nema takmičenja, zato što vi faktički radite na sebi i znači, kod joge nije toliko bitno koliko možete da se savijete, vi dođete do nekih svojih mogućnosti i imate benefite te asane. Znači, želja je bila preneti, doneti i lično
usavršavanje je bilo u pitanju, zato što sam tamo veoma puno naučio, ne samo o samoj jogi, nego i o puno drugih stvari. Ovdje kod vas u domu je prilično mirno, dakle jedna jako lepa atmosfera, onako prilično mirno. Koliko je vama mira i tišine potrebno za jogu? Da li praktikujete u kući? Da, da. Znači, kad ja držim joga časove, ali moja joga je svakodnevna. Znači, nekad kad nemam vremena, onda taj dan kad treba da držim čas, možda ne odradim ujutro. Ali moj, recimo, lični čas je malo drukčiji, zato što, malo teži da kažem, zato što ne mogu da očekujem baš od ljudi da mogu toliko da izdrže u yoga položaju ili toliko da neki položaji su za naprednije praktikante. I onda ja gledam da budem redovan u mojoj jogi, a onda kad odemo tamo u prostor gdje držimo jogu, onda radimo neke malo jednostavnije, kraće se zadržavamo u vežbama da bi mogli normalno ljudi da to izdrže. Kako znate da uspeva? Pa, ja sam ono oličenje toga. Znači, jednostavno, ona deluje znači ne samo na fizičko telo, nego na emocionalno telo, na jednostavno na celo telo i duh i sve. I jednostavno vidim da ne obolevam, da sam zdrav, da postoji jedino mogućnost neka fizička povreda, što uopšte nema veze sa, recimo, nekom greškom kod ishrane, pošto je i ta ishrana i održavanje čistoće tela jedan segment, opet te celokupne joge. Smiren sam, znači vidim promjene na meni od davnina, jednostavno imam, pošto radim privatno, preduzetnik sam, taj posao je jako težak i stvarno treba imati strpljenja i meni, zahvaljujući jogi, to dođe veoma lako. Izdržati sve te potrebne, šta ja znam, potreba koja se dešava da budeš strpljiv, da budeš tolerantan prema svima, a rad sa ljudima je dosta komplikovan. Koliko često se dešava da polaznici koji recimo prvi put dođu na jogu, negdje sebe u tome odmah pronađu, uspeju da se isključe i uzmu najbolje od joge što mogu, a koliko su česti slučajevi da recimo posle prvog časa kažu da to ipak za njih teško i komplikovano i da će da se vrati svom životu i stresu, da pokušaju sa nečim drugim, tipa aerobikom i tome slično? Da. Pa znate kako jeste, u pravu ste, znači postoje ljudi, dosta je prošlo ljudi i dolazilo je, neki su došli jednom, pošto smo uveli pravilo da je prvi put besplatno, čisto da ako se ljudima ne svidi, da ih to ništa ne košta i da se lakše odluče za dolazak. Znači, motiv je odlučujući faktor u tome. Znači, zašto vi hoćete, šta vam je potrebno, šta vi očekujete. To su stvari koje su bitne, ostanak ili odustajanje. Znači, ljudi koji ne očekuju da se nešto brzo desi, da instant nešto, uzmete neku pilulicu i onda bude sve lepo i vi ste rešili problem. Znači, ljudi koji su svesni da vreme i energija koja se uloži, da će im se vratiti sa tim poboljšanjem, automatski oni ostaju. A oni koji žele da nešto urade na brzinu, oni obično se razočaraju, zato što, recimo pitanje sljedeće bi možda bilo vaše, da li može da utiče joga na kilažu, na debljinu. Kako da ne? Ali to, ta kilaža nije došla od jedan put, tako da ne može ni da ode od jedan put. Znači, jednostavno, treba se posvetiti tome, treba slušati telo i vi kad se vratite, obično, mi kad se vratimo sa tog časa ili kad odradimo svoju jogu kući,
mi osjećamo taj mir unutrašnji koji je veoma dobar, veoma prija i on nam donosi faktički puno energije i lakoću obavljanja svakodnevnih obaveza. Ja. Ovo je lepo za sam zaključak naše današnje emisije. Pa dakle, da rezimiramo, pre nešto manje od 15 godina promenili ste poprilično šta u svom životu. Pitanje se odnosi na vas, ali može i supruga da odgovori, ako ne drugačije, onda klimanjem glavom, s obzirom da je mikrofon ovde kod nas. Da li možete da kažete da živite životom bez stresa i da možete, šta biste još promenili? Sve u cilju, naravno, zdravlja pre svega. Pa znate kako, da kažemo da živimo bez stresa, to je to nemoguće, zato što nismo poučeni negde u prirodi, u nekoj pećini ili tako nešto. A biste voljeli možda nešto? Pa ne, ipak smo mi društvena bića. E, ali ja ću da vam kažem sad recimo jedan primjer koji znači joga, kao joga, to je nešto široko, ali joga asani i možda meditacija je veoma dobra stvar u tome što znači ona nam donosi taj unutrašnji mir. Znači, stres svakome dođe, znači to je nešto spolja, ali ako zamislite neko jezero, onako baš da je ravna voda i recimo vi bacite jedan kamen i tu se zatalasa voda. Znate. Kod meditanta i kod praktikanta joge dođe stres, to je taj talas i kroz minut ili koliko opet je ravno mir u nama. A recimo dok ljudi koji ne praktikuju jogu, recimo i meditaciju, svaki stres je kao kad bi, recimo, ekserom po mermernoj ploči napravili štraftu i jednostavno to ostaje. Može jedno duži vremenski period, to se i zaboravi, ali to je negde potisnuto o nama i jednostavno to treba osloboditi. A oslobađanje toga je jedino moguće, znači, kad se bavimo sobom, kad se opuštamo, kad smo sami sa sobom naučeni da budemo u ovom trenutku, da ne budemo u nekim mislima u prošlosti ili u nekim planovima u budućnosti, nego jednostavno živimo život u ovom trenutku. Je li tu jedno i savjet za sve naše gledalce? Pa recimo...